Я Онега сына. Šta 4-1-2-1? Sad će da da Bipon. Bipon je 2. Ko ide? Alo, izvini. Zove je. Jesi ti sa njim u klubu? Ovo ga snimat? Moramo da idemo. Idemo mi, je? Jes. Idemo po Gabu. Kako ga je bačio. Samo, eto, snima. Sad ide se, budvo. Morate čekat, e. Čekat, ovaj je dodijel medalja. Miha! Ništa, završio se.